Ako tražite jeftine dresove kvalitete za malo para, ovaj sajt je prava stvar za vas, imate link u opisu klipova, imate stvarno veoma kvalitetne dresove što tiče i fudbala i koške, tako da imate u opisu klipa i link i kod za dodatni popust, tako da obavezno posetite taj sajt. Pozdrav svima, dobrodošli na klip na kanalu, danas radimo novi fudbalski video, to jest za promenu jednu fudbalsku reakciju. I kao što ste poslali u našem klipu, danas reagujemo na žene poznatih fudbalera, tako da bi bilo stvarno trebalo da bude veoma zanimljiv video. A vi ako želite dalje fudbalskih reakcija na kanalu, fudbalskih klipa na kanalu, obavezno stavite like na ovom klipu, da izgrejemo sa lajkovima, tako baš ono meni, tako ako vam nije teško, obavezno stavite like da bi se klip shareovao, išao preko meni, tako dalje, tako dalje. Naravno, subscribe i zapratite me na Instagramu s tekst 2022, a mi sad da bacamo sam video. Krećemo ovdje i kao što vidite odmah na početku samog videa imamo Saru Carbonero i Casillasa. Sara Carbonero, novinarka koja je radila intervju sa Casillasom nakon što je Španija, šta je Španija osvojila, evropsko ili svjetsko prvenstvo, tako nešto. Iker je nakon tog intervjua ono poljubio i da kažem, osobi su ovo da posljedno kažem devojke, dečko, ne pojavim nija šta. Stvarno ono, devojka je prelepa, tako da nemaš tu šta drugo da jednostavno se priča, tako da Casillas definitivno ima ukus za devojke. Sam je Iker Dira i Lena Gjerske, ovo je okej par, mislim, okej moj cura. Mislim, da odmah napomenu, znači ja se docenim kao ove cure, ne pojavim nija šta. Da reagujem sa vama zajedno ili kako god, znači nemam da shvatite nešto koja kaže neko da je sada cura ružna ili da neki futbolar može bolje od te cure. Znači nemam da se ono, da se neko uvredili tako nešto, da se ono sprnje klip, tako da ništa da kažem teže ili nešto, nemam pojma nija šta, znači ono sprnje, samo to je. Jolanda Cardona i Victor Valdez, ok, takođe, Vahiba i Frank Ribery. Ok, par, mislim, Ribery je sigurno mogo i bolje ono da nađe, ali verovatno traži ono pravo za sebi i našo na kraju. Idemo dalje. Sljedeća je Paje, Ludivine Paje. Paje ovdje da radi dobar posao, ja mislim, ja sigurno mislim da jeste. Ok, ono njegova devojka. Jennifer Giroud i Olivier Giroud. Mislim da Giroud definitivno je mogo ovdje da ga nađe neku bolju za sebe, znači makar po faci, ne znam, ono, telo kako ima, ali ono, po faci sigurno da je mogo bolju da nađe, ali ono, šta znam, valjda dečko ima takav ukus, ako sve nekad se ona cura ne sviđa, njemu se, verovatno mu je dobra. Ana Ortiz i Andres Iniesta, također, okej, mislim, Iniesta zna da ono, da pronađe dobru curu koliko možemo da vidimo, a i Xavi definitivno, Nuria. Idemo dalje, Raquel, kako god se čitam, nisam siguran. Vidimo Dragić definitivno, znači ima ukusa vrat, tako da svakom učastu na tome. Definitivno ima ukusa ovdje. Carla Pardo i Claudio Bravo. Okej par, mislim ono, mislim sad nema šta drugo iskomentarišam. Isabel i Thiago Silva, mislim da ovdje Thiago Silva ipak može ono bolje. Mislim ono, puni su futboleri para, tako da mogu da nađeš bukvalno bilo koju devojku. Posebno ovdje da kažem neki futboleri koji su, znači nisam gijeli tako nešto, znači ono koji su lepši, koji bolje izgledaju, znači ono koji imaju više pare, igraju u boljim klubima i tako dalje, do ovih futbolera koji igraju nižim ligama ili kako god. Tako da, idemo dalje, Bernardien, Elie i Arjen Robben. Okej, također, idemo dalje, Lisa Miller i Thomas Miller. Thomas Miller je ovdje, ja mislim čak izvukuje mnogo, mnogo više iznad svog prosjeka koliko ja mogu da vidim. Lisa Miller definitivno, znači ono, very nice Thomas Miller. Katie Fisher i Matt Hummels, definitivno okej par, definitivno je vrat izvuku odlično. John Terry, Tony Terry, mislim ovo, verovatno znate da je ova Tony Terry samo na papiru njegova žena ili devojka kako god. Znate da on, ono, bukvalno, ja mislim da spava jednom godišnje, tako da, mislim da je kroz nebitno ovdje, znači ovo Tony Terry su stavili, znači jednostavno što nisu znali, znači ono, koja je prava devojka Terrija. Taron i Radamo Falcao, okej također par. Martis i Nani, pa okej, šta da vam, ništa specijalno sad, očekio sam možda više od Nanija. Diakite, Lala i Didier Drogba, također okej. Ovaj klip nešto malo stari, znači prije nego što krenem, tako da možda neki parovi nisu sada trenutno aktualni ili ti momci da su nisu sa tim devojkama, ali vjerovatno 90% i čak više odavde su i dalje zajedno, pošto ono muževi i žene, znači ono, tako da neki jednostavno imaju, razvili su, da kažem, vezu ili kako god, da neki više nimo ili kako god. Karolina Martin i Pedro Rodriguez, Pedro je ovdje zvuko odlično. Uff, Francesco, Totti i Blasi. Totti, brate moj. Doktor futbala i doktor van terena, koliko ja mogu da vidim ovdje. Kako je, brati, zvuk ovo, nevjerovatno. Jones i Gareth Bale. Okej. Patricia, Gonzalez i David Villa. A isto, mislim, ono, okej, ništa specijalno, nešto.
A idemo dalje. Maria Teresa, Matus i Arturo Vidal. Arturo Vidal je ovdje jackpot izvuko sigurno. Znači s ovom frizurom ne bi mogao da smuva, znači ne znam nija koga. Jorzelina Cardoso i Angel Di Maria. Di Maria, mislim ono, nema da se lažemo, Di Maria stvarno izgleda kao neko koji je lep ili tako nešto, znači bez uvrede, nisam ja nešto da kažem sad neki manekiner ili tako nešto, ali ona Di Maria, kao znate, ima problema sa fizičkim izgledom, ali definitivno dečko se snašao, znači tako da, a šta drugo se kaže, dobar izbor za njega verovatno. Helena Seger i Zlatan Ibrahimović. Ibrahimović je također, mislim, ovdje dobar posao odradio za sebe. Idemo dalje, Aramburu i Xavi Alonso. Xavi Alonso je, ne mislim, ja sigurno najveća šmekerčena van terena. Christine i Frank Lampard, odličan posao Frankija. Anne Catherine i Mario Götze. Mario Götze, odličan posao, mislim, odradio za njega. Grassi i Alexis Sanchez. Okej, ovo nema pojma nešta, mislim, loša je slika ove devojke ili kako god. Ovo je verovatno samo na papiru čisto, verovatno nisu ni zajedno više iskreno. Mislim svaka cura se loži na Neymara, znači ono, koji god cura pokaže sliku Neymara, imala se loži na njega. Tako da Neymaru je verovatno nešto najjednostavnije da pronađe curu. Može ono 30 cura da izabere samo da bira prstom ili nema pojma ja šta, da bira na slepo ono curu. Tako da jednostavno nemoj najmanji problem da bude s nekom curom. Samo da mislim da s ovom Brunom nije više, nisam siguran. Svako mi pišite u komentarima ako vi znate da li je ovo istinito, da li je s ovom Brunom ili nije, ja mislim da ne. Andrea Pirlo i Valentina Baldini. Opet ok, mislim ono za Pirla. Nećemo da se svađamo kod Pirla, rekao ok. Claudia i Filip Lam. Filip Lam izvukao jackpot definitivno. Nije da kažem sada u rangu nekog Neymara ili pojma nekih futbolera koji su da kažem u trendu, koji su zgodni ili kako god. Mislim ne ocenjujem ja to, nemoj da shvatite pogrešno. Ali ono kako po curama koja i sve to. Lam sigurno ne spada u tu neku gornju grupu futbolera, tako da je po meni ova Claudia brutalno dobro izgleda, tako da Lam je odradio svoje koliko ja mogu da vidim, ili su par odradili svoje, ne znam stvarno šta je ta dva. Olana, Dominguez i Fernando Torres, ovo je vratno Fernando Torres mogu da odradi malo bolje, mislim opet, za Torres se smatra da je jedan od, da kažem, lepših futbolera, tako da, kako god. Robin van Persie, ne znam stvarno kako se izgovara ovo ide, znači jedno stvarno nema pojma, neću da se blamiram. Karolina i Ricardo Kaká također važi jednog od onih futbolera, mislim svaka cura loži na njega, tako da, vratno isto mogu da bira koji god curu i ono, mu pali na pamet, ali eto izabrao ovu Karolinu, što je opet okej. Mislim, lepa cura, šta drugo da kažem ovdje. Wayne Rooney, Rooney su definitivno, mislim ovdje par odradili stvar, tako da nećemo da se, ono, svađamo tako nešto oko toga. Fabregas i Daniela, ova, okej. Robert Lewandowski, ovo je malo čudno, znači ova, bukvalno Ana, Starkurska ili kako god, izgleda kao neka ženska verzija Lewandowskog, nadao sam da mu nije nekad sredstvo ili tako nešto, to bi stvarno bilo previše čudno. Da, a mislim okej, ono, mislim Lewandowski, a mislim šta drugo da kažem za njega. Versus Snyder, Versus Snyder ovdje jackpot izvuko definitivno ono brutalno izgleda. Evo, ovo nije tačno, Schweinsteiger je Sanom Ivanović, ali ovo isto, brutalno dobro, Sara Brander ili kako god. Brat voli plavuše, koliko ja mogu da vidim ovdje. Mandy i Mesut Ozil. Ozil, ono, okej, nemam pojma nija šta. Elena Šeredova i Gianluigi Buffon. Ako kaže Gigi da je okej, onda je okej, nema tu ono, nema priče. Stevie G i Alex Kuran. Opet, okej, mislim sad je drugo mogu da kažem. Davide Hea i... Kako, brate moj? Možda čak imao i pobnjicu ovdje videa, znači kako izgleda brutalno ova cura, nevjerovatno. Svaka čast, De Gea i ovdje. Sofia Balbi i Luis Suarez. Oni su, ja mislim, u braku, ono, zajedno su stvarno dosta dugo. Daniel Ospina i James Rodriguez, iskreno. Pa dobro, ajde, kažem, možda prođe ovo Jamesu. Izgleda devojka stvarno dosta dobro, ja mislim, vjerovatno da je dosta zgodna, mislim. Pilar Rubio i Sergio Ramos, dosta dobro. Kadri i Sanja. Vidi ga Sanja, brate, što izvlači iz džepa ove cure, nice. Nismo očekivali od Sanje, ali dobro. I Antonella Roccuzzo i Lionel Messi, srednjoškolska ljubav. Tako da oni su stvarno dosta dugo zajedno, čak i kada Messi nije bio poznat ili kako god, oni su znači zajedno bukvalno cijel život, imaju decu i sve to, tako da ono, Messi zna najbolje šta on voli, tako da, a ovo znači nije sigurno zbog novca što je ova Antonella sa njim, da, Antonella se zove. Tako da to je to što je ovog klipa, pišite mi dole svakog komentarima šta vi mislite o ovim devojkama, koja je puma najbolje devojka iz ovog klipa. Da li je neki fular, čak ima neku devojku koja sigurno
po nekoj lepoti ne zaslužuje njega, to bi se trebalo bude sa njim ili kako god. Da li su neki parovi tačni, znači kao što su ovdje u klipu ili ona ima promjena, znam za Schweinsteigerad ima da je ona promjena. Tako da to je sviča ovog klipa. Nema Ronaldo, znači to sam sad upravo vidio, nema veze, znači on je sad tvrdinom Rodriguez, to svi vjerojatno i znate. Tako da ako želite dalje ovak klipa na kanalu, stavite obavezno like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!